prvi od dva derbija u 5 dana, prvi ove sezone u Euroligi, kako su tvoje čuvanja, prvi tvoj povratnički derbi. Da, to očekujem koji svaki derbi uvek jednu jako tešku izazovnu utakmicu, gde moramo da uđemo vrlo agresivno od starta pred našim navijačima, da pokažemo da smo bolja ekipa i da se potrudimo da dobijemo tu utakmicu. Mislim da će biti jako izazovno sad narednih 5 dana gde igramo dva derbija, specifična je situacija, ali eto, nadam se da ćemo pre našom izazovom zabeležiti pobedu na ovoj utakmici, pa ćemo vidjeti naravno kako ćemo. Devi Kicks protiv njega ostavio traga, došao je baš u nezgodnom trenutku. Pa jeste, ostavio trag. Trudili smo se da u ovom kratkom periodu popravimo ukažene neke greške koje su se dogodile. I da, eto, nadam se ideje da uđemo, mislim, moramo da uđemo bolje u utakmicu nego što smo ušli sa Megom. U utakmicu smo jako, jako loše otvorili i to nam je znao. S druge strane, to je možda i tvoja najbolja partija do sada od povratka, ako mi to znam. Pa, eto, možda jeste, iskreno ne znam, ali u svakom slučaju se nadam da će biti sve bolje i bolje, radim na tom. Koliko je važan faktor za ovaj meč što se igra pred nama? Jako važan faktor, znamo, mislim da smo svi svesni koliko su nam navijači, koliki doprinos nam daju, a u derbiju je to posebno značaj. Tako da ste što biti od velike koristi za nas i veliko. Hvala.